Pozdrav svima. Evo nas malo, igramo Euro Truck Simulator 2. Za promjenu. Dobro. Nastavi. Sad ćemo da cepamo sve u 16. Šta? Mamu vam jebem u pičku. Imao sam posao, međutim prekinut je zbog ovoga. Zbog podizanja na novu verziju. Mamu ti jebem. Deca, dajde ovdje da nađem neki posao. Evo, ajvako. 11 tona najviše, inače imam 24 u pizdincima. Znači, mogu ovo. Ovo nije dobro. Znači ćemo. Idemo ovo. Svaki put me jebe ovo. Tako. E da... Da podesim zvuk. Ukupna načina zvuka će otprilike biti... Evo ako. Da bi se ja čuo. Inače... U kamionu je trenutno... 240 konja, tako da se zna. To je znači ubica. Ali zato troši srce Bože. Tako crveno moram da stane, a neću. Ja snimamo igricu. Snima. Dobro. To aprikolica, jel? A potvrdi pička ti materna. To preuzmi. Sam sekunda da vratim ovo. Za malo zakačem.
malo pojačam. Možda se neće čak ne čuti. Evo ako to. Za sljedeći video ću vidjeti koliko sam, šta sam, kako sam i to je to. Znači ovo da na džojstiku mi je, kako se zove, kočnica prikolice. Tako da mi treba i ona, zato kad se zaletim, kočim očima. Benzinska stanica na koju stajem je od, pošto troši kao, ne znam šta, kao avion. Zakivaj. Znači naravno prikolica, ova kočnica prikolice je mnogo bolja za kočenje, zato što se kamion neće, kako se zove, diskositi ili proklizati ili tako nešto, pogotovo pod teretom od dve prikolice. Znači ima dosta točkova koji će prije zakočiti, na primjer, kamion. Sad ja jurim, zaradim što više para, pa da uradim, da stavim druge osovine na kamion, što ima samo, da kažemo, dve trenutno, to jest jedna pozadnji, jedna naprijed, da mu stavim da bude makar dve pozadnje, da zbog i opterećenja i tereta kad skrećemo krivinu i to sve. Tako da vidjet ćemo. Za sad imam 55.000 eura. Što ne znači da ću imati ne znam koliko mnogo. Po to što je kamion brz, prebrne se nas malo jači glas na krivinu i po to. Znam, to je iskustvo. Išao s kamionom 270, ne, 240, najviše sam išao s kamionom, znači više nisam mogu, znači nisam imao ni puta, ni kako, ni put, nisam smeo više, a mislim da više nije ni mogu, to možda je bio tu kanap za 240, to je to. Sad ćemo ovdje se vratimo u gorivo. Gorivo odmiče u pičku vatru. Topči. Do čepa. Autobus, jebem te autobus.
ne vidi niko ide iza mene, pošto se tako ne vidi nem pojma. Beijo. Šta sad? Čekaj, nije tu. Trebao sam još jednu pravo. Pa onda ovdje skrenem. Advice.
Cioè scappi. Io dico. Stassa di mamo ovde. Sa malo i do spava. Da vidim šta će biti kad ospavam, da svane. To je ovdje desno. Stane. Popravim kamiončić. Da vidim šta bi moglo još da se nabuđi. Trenutno nemam ništa. Do nivoa 10. Vidio ovo. Ništa za sad, ništa. Znači, čekat ćemo da otlučamo 10. nivo. Pa ćemo... Jebem ti kamione, koliko ih je. Tako. Uf, taman. Da. Da vidim što imam od poslova. Četiri odavde, pih. Dobro. Ajde ovo. Preuzmi. Thank you.
Malo sam prešao. Mi trebate, 1,5 sati, 8.32. Thank you.
dole, znači ne me sastrali, nikom ne sastrali. Provali dole kad da put. Kakav je te krivuda naprije. Au, brate, mili. Au, brate, posle pravina, sine. Stižem za 10, kak i 10 minuta manje. Sam ti izađem od zog.
pravnika, ti seš kočnik. Toči. Opet. Da ne bijade kočica prikodice, ne znam da ja. A sad se zove to leptije. Stižemo, 35 km još. To naprijed, pa 10. Prvi je primjer. Sam ja prošao, a jes. Trebao sam ovdje. Sad ću krenuti. Da odlučamo ono. Nisam video.
Je bem ti ludak. Realno, brzo smo zašli 500 km koliko je. Znači, laganica. Nije bentica, tamo se zazvali ti škuči. Devedeset, naravno, bre. Kako ništa manje ispod 90 HP. Ne možeš se zaustaviš bok te jebo, koliko je. Samo malo pipneš glas, i gotovo ode. Koliko nam je trebalo? 32 je bilo, sad je 51. Znači, malo fali od 20 minuta. Znači, 19 minuta nam je trebalo za neki 500 km. Što je idealno. Tako da... I tu bilo to za ovaj klip otprilike. Znači, neću se voziti, to je to. Nadam se da vam se sviđa kamiončić. Moj kuk udjel sim. XF5. Kako se zove njegov skin, tako da... Šta sve može ovaj mališ? Sam ne ispostao. Kažem ja da ja kamion u pičku mati. A nema veze. Sad ćemo lepo da ga popravimo. I to je to za ovaj klip. Enter. To. Servis 7000 eura. To ostavimo na 51. Jer toliko smo imali. Tako da smo džabe vozili u turu. Ali nema veze. To je to. Mene pozdrav do sljedećeg klipa.